Dragi moji gledalci, sa nama je Spomenka Milosavljević. Ovako jedna fina, divna dama. Krenula je da se sprema, ali ja sam je dočekala i kažem, pa mnogo ste mi lijepi ovako, pa daj prvo da završimo razgovor, pa onda da idemo da naravno, pesmu. Naravno. Kako ste mi, Spomenka? Pa evo, fino, lepo. Dobro nam došli u Rumu, jel prvo učišće? Prvi put, prvo učišće, nadam se neće biti ni zadnje, bit će još prilike i to je to. Spomenka, šta nam pevate večeras? Po večeras pevam jednu lepu pesmicu, Bežim od samoće. Pa zašto ste emotivno? Trenutno da. Trenutno da. Znači, potencijalni muškarci, pogledajte molim kako vas. Lepoticu imamo, možete da se javite, ali molim vas, samo ozbiljne dolaze. Da, Pozir. Naravno. Naravno. Ko je radio Spomenka pesmu? Radio je Mita Ivanov, muziku isto Mita Ivanov, aranžman je radio Vlada. Da. Dobro. I to je to. Znači, Mita je krivac za sve? Naravno, on uvek nas nekako povuče u nekom smeru koji možda ja i nisam htjela, ali eto, desilo se slučajno. Mi znamo to Mita kad odradi da to ne može da bude, da ne valja. Tako je. Kako očekivanje imate od večerašnjih festivala? Samo pozitivno. Bitno je učestvo i bitno je uneti emociju u pesmi, to je to. To je to. Hvala vam puno, Spomenka. Hvala i tebi. Želim vam svu sreću večeras, pa da se vidimo Hvala. I nekom narednom priliku. Naravno.